Oca i Sina i Svetog Duha. Evo smo, draga braće i sestre, čuli priču o padu i ustajanju, priču o pokajanju, priču o spoznaji tragičnog stanja i radosnog saznanja da se iz tog stanja može doći u blagosloveno stanje. Priču o bludnom sinu ili kako je neki zovu priču o milostrnom ocu. I neko od otaca rekao je nekad da kad bi se sve zapisano o tome šta je Hristos govorio i šta je Hristos činio izgubilo i kad bi ova jedna priča ostala, ova jedna priča bila bi dovoljna da nam kaže sve šta je potrebno za naše spasenje. Ovo je treća priča o gubitku i nalaženju koju je zapisao sveti apostol Luka. Naime, fariseji su prigovarali Hristu da se druži sa grešnicima i da tako podržava greh. I kao deo njegovog odgovora njima, sveti Luka zapisao je ove tri priče tada izrečene. Jedna je o izgubljenoj ovci koju pastir izda traži dok ostavlja sve stado dok nju ne nađe. Druga je o izgubljenoj drahmi koju žena domaćica traži dok ne nađe u svom domu, onda se veseli sa svojim komšikama. I treća je ova o bludnom sinu, gde očigledno otac iz priče predstavlja Boga, a sinovi, one koji su u to vreme slušali i one koji danas to slušamo, kako kaže sveti Jovan Zlatoust, pre svega namenjena nama hrišćanima, dakle, to su sinovi, mi hrišćani, jer mi kršteni, dakle, smo oni koji smo dobili dar da u molitvi crkve Boga možemo nazivati ocem. I prva rečenica kaže, čovjek neki imaše dva sina i reče mlađi od njih ocu, oče daj mi deo imanja i otac im podeli imanje. Jednostavan, a u isto vreme vrlo dramatičan početak. Posebno za to vreme dramatičan, jer i danas je neuobičajeno da sin od oca traži da mu da deo imanja, pre nego što je zasnovao svoju porodicu. Neobičajeno, ali možda bi moglo da prođe u današnje vreme, kad se mnoge stvari menjaju, a u to vreme to je bilo nezamislivo. Čak toliko nezamislivo da oni koji su Bibliji pristupali i naučno i istraživali okolnosti i okruženje u kojima su priče ispričane i događaje se dogodili, misle da je ovaj početak izazvao ovaciju negodovanja kod onih koji su slušali. Jer to je u to vreme bilo nezamislivo. To šta je mlađi sin potražio od oca bilo je jednako tome da mu kaže ja želim da ti nisi živ, ja želim da si ti mrtav, ja želim da ti ne postojiš. Jer zaista mlađi sin želi da se odeli od oca. Ličnostno dakle da otac za njega ne postoji. On raskida zajednicu ljubavi s otcem. A otac, iako dozvoljava sinu i čine mu po volji, on to ne čini. Jer on poštuje slobodu sinovljevu. On mu čini po volji, dakle, šta sin želi. Ne želi da ugrozi njegovu slobodu, jer bez slobode nema ljubavi. Ne može niko nikoga da natera da ga voli. To otac zna i voli sina, i ako ne dobije odgovor na tu svoju ljubav, pravi u to vreme, on poštuje sinovljevu slobodu. I zato je Gospod naš Isus Hristos izabrao ovu priču, da kroz ovaj primer nezamisliv u to vreme, dakle, kroz ovo poštovanje sinovljeve slobode od strane oca u priči pokaže koliko neizmjerno više otac naš nebeski poštuje našu slobodu. U sinu mlađem preovladava telesni čovek. Ono što apostol Pavle govori kad kaže da vidi dva zakona u sebi, duhovni i telesni, koji se bore. I duhovni čovek u nama, on ne može da zamisli svoje postojanje mimo Boga, odvojen od Boga, dok telesni čovjek misli da njegovo postojanje, njegov pravi život tek počinje sa delom od Boga. Da li se mlađi sin ostvario, da li je počeo njegov pravi život? Dva dana u tom mestu gde je i bio, ali podsjeća ga okolina na to koji šta je. Dva dana gazdovanja tu nije mu godilo, odlazi u daleku zemlju, kaže, a ta daleka zemlja fizički ne mora da bude daleka, bitno je da otac nije tu, da je odveo od njega. Troši, rasipa ono šta je dobio i na kraju gladan, pregladan, na smrt gladan, želi da se nasiti roščićima koje svinje jedu, ali i tomu ne daju. Ovaj žitelj, kaže, daleke zemlje od koga se pribio,
i ostali žitelji koje hrane svinje, dakle, u toj dalekoj zemlji, to su u prenosnom značenju demoni, a roštišći, to su zle misli, zle želje, zle namere, strasti, kojima su ga hranili, mada on nije prepoznavao da su to roštići. A onda, kada je potpuno pao pod njihovu vlast, prepoznaje su to roštići i njih hrani i njih želi, dakle, ali mu te roštiće ne daju. I ne mora čovjek koji se odvija od Boga da sve materijalno šta ima potroši da bi došao u takvo stanje, u to stanje koje se danas naziva depresijom, u dakle stanje bezizlaza, krajnjeg pada, kada čovjek shvati da je rob greha, odnosno pogrešnog načina života, i da ga taj način života koji vodi, vodi u smrt, da ga ne ostvaruje. I možda je biblijski najbolje to stanje predstavljeno onom pesmom koja se ovaj dan peva u crkvi, to je psalam koji su Jevreji ispevali u vavilonskom ropstvu. Na rekama vavilonskim tamo sede smo i plaka smo, na vrbama posred njega okači smo svirale svoje, kako da pevamo pesmu gospodnju u zemlji tuđoj. Pored reka, dakle, na najniže mesto u padu, plaka smo na ivici očajanja, okači smo svirale o vrbe, kako da pevamo pesmu radosnu, pesmu vere, pesmu nade u zemlji tuđoj u kojoj smo zarobljeni da istrunemo. I kaže otac Aleksandar Šmeman da onaj ko se nikad nije osjetio izgnanikom i bezdomnikom, izgubljenom u duhovnoj tuđini, on ne može da shvati suštinu hrišćanstva. Onaj ko je u ovom svetu kao svoj na svome, koji misli da je tu gde je i da je ovde ono što mu je potrebno i ne traži više, neko ko nikad nije osjetio tugu za drugom stvarnošću, kaže otac Aleksandar Šmeman, on nikad ne može da shvati šta je to pokajanje. I upravo ta tuga za drugom stvarnošću budi se u sinu koji je u padu. On se seća očevog doma, seća se blagostanja u očevom domu. I on shvata grešku i, kako kaže evanđelje, dolazi sebi. Kaže, nije sve izgubljeno, ustaću, otići ću ocu, ispovedaću da sam pogrešio, zamolit ću za oproštaj, zamolit ću da me primi kao jednog od svojih najamnika. I on ustaje i kreće. Kreće prema ocu, otac ga vidi iz daleka i otac kreće prema njemu. Sin pada pred ocem, otac pada da podigne sina, da ga zagrli. Sin kaže, oče, sa greših nebu i tebi nisam dostojan nazvati se sinom tvojim. I tu mu se reči gube. Ima jedno tumačenje koje ovaj trenutak čini još dramatičnim, još dubljim. Naime, sin u dalekoj zemlji bio je gladan na smrt. Setio se blagostanje u očevom domu, setio se izlaza iz tog stanja u kome se nalazio. Nije pao očajanje, krenuo je, dakle, da krene putem pokajanja, ali još uvijek nije uvideo koliko je velika očeva ljubav i koliko je povredio oca time šta je uradio. I on dolazi, ide ka svom domu, prolazi, možda ga komšće i gledaju ispod oka jer znaju ko je i šta je, vidi, tu je kuća, otac izlazi, šta će da bude, da li će da ga otera kao psa i da ga primi. Otac ide ka njemu, osmehuje se, raduje se, grli ruke. I sin vidi očevu ljubav veliku i pada pred njim, ispoveda da je pogrešio. I kad je došao do onog dela, kad je planirao, što je planirao da ga zamoli, da bude sluga u njegovom domu, ta kalkulacija kod njega nestaje. On se potpuno predaje očevoj ljubavi. I mnogi ljudi imaju to iskustvo, hrišćani, da kad dođu na ispovest, sa nekom malom kalkulacijom, kako ću to da kažem, kako ću da iznesem, pa ja ću ovo, pa ja ću onako da objasnim, a onda kad dođu i uz reči molitve, kad se Duh Sveti dotakne njihovog srca, na samoj, dakle, svetoj tajni ispovesti, ta kalkulacija nestane, ispovede svoj greh i odu rasterećeni, jer ih Otac podiže kao što podiže svakog bludnog sina, svakog pokajnika. I kaže, dajte haljinu novu, da se u nju obuče, jer je pokajanje obnova krštenja. Kao što se na krštenju oblačimo u Hrista oblekoste se, pevamo pesme, tako dakle, dajte novu haljinu, obučite ga, dajte prsten u njegovu ruku da pokaže sinovsku čast koju ima venčanje sa Hristom. Obučite mu novu obuću, to je njegova snaga, volja, odlučnost da hodi ponovo zapovestima Božim.
Zakoljite tele ugojeno, veliko tele, da ima za sve, da svi uzmu učešće u radosti u očevom domu, u crkvi nebeskoj. I stari sin nije to video, stari sin nije bio prisutan kad se to desilo. On nije video pokajanje svog brata, kao što i mi često vidimo kad neko drugi greši, neko od naše braće greši, ali ne vidimo njegovo pokajanje. I on dolazi do doma, ali neće da uđe učešću u tome, ne prihvata pokajnika. Otac izlazi kao što je izašao da dočeka, da uvede mlađeg sina, da mu pokaže svoju ljubav, tako izlazi da pokaže ljubav i starije. Ali starije negoduje. Služim ti tolike godine, pa mi ni jareta nisi dao da se proveselim sa svojim prijateljima. Dakle, on pokazuje odnos koji ima prema ocu. Služim ti. Dakle, ti si moj gazda, ja sam tvoj sluga, ja sam tvoj najamnik. On pokazuje da, dakle, odnos koji ima prema ocu je najamnički. Razmišlja u kategorijama zakona, nagrade, kazne, upravo onako kako su i fariseji koji su prigovarali Hristu razmišljali. Kako možda i mi razmišljamo često, jer dešava se da kad čujemo ovu priču, mi opravdamo starije i kažemo, jeste u pravo, sa pravom je negodovan. Dakle, služim ti, pa mi kaže, nisi dao jareta, što je začetak greha, jer koza predstavlja greh, nisi mi dao, kaže, jareta nesrazmerno manje od teleta, da se proveselim, ali sa mojim prijateljima, ne sa našim prijateljima. On pokazuje da se potpuno odelio od oca, da nema zajednicu ljubavi sa njim, već je najamnik od svog oca, svojom voljom, svojim izborom. Kaže, a taj sin tvoj, kad je došao, njemu si dao, njega si sačekao i njemu si se obradovao. Dakle, on ne kaže moj brat, nego kaže taj sin tvoj i od brata je odeljen. Dakle, stari sin, iako je fizički bio prisutan i ostao, stari sin se u duhu, duhovno odelio takođe od oca kao i mlađi. I on je u dalekoj, dalekoj zemlji. I kažu sveti oci da je samouverenost u stajanju, dakle on je mislio da stoji, da je pravo, samouverenost u stajanju, ne kažu, jednako pogubna očajanju u padu. Mlađi sin je bio u padu, ali nije očajavao, ustao je, a stari je samouveren u stajanju. I otac to vidi i zato mu kaže, sine, čedo moje, ti si moje dete, ti nisi moj najamnik, sine. Sve je moje tvoje, sve to što ima, to ne dobijaš ti platu, sve je moje tvoje, to je naše. A brat tvoj, ne moj sin samo, nego brat tvoj, beše mrtav i ožive, izgubljen beše i nađe se, da nije trebalo da se proveselimo zbog toga. I tu se priča završava neizvesno, neizvesno je šta je stari sin učinio, kako je odgovorio, neizvesno je šta su fariseji koji su čuli ove priče pomislili i u sebi odlučili, neizvesno je šta ćemo mi odgovoriti, jer neizvesno je, draga braćo i sestre, naše spasenje je neizvesno, jer ono zavisi od našeg odgovora. Kaže apostol koji smo danas čuli, sve mi je dozvoljeno, ali sve ne koristi, sve mi je dozvoljeno, ali ne dam da išta ovlada mnom. Sve mi je slobodno, sve mi je dozvoljeno, dakle, ali nije mi Bog dao tu slobodu da je upotrebim kako bi grešio, kako bi padao u greh, kako bi se odvajao od njega, već smo dobili tu slobodu da na pravi način odgovorimo na bezuslovnu Božu ljubav prema svima. Amin.